Naš naredni gost, predsjednik opštine Knjaževac, gospodin Milan Đokić. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro i vam i vašim gledalcima. Evo odmah da raspravimo. Ranije smo pričali da te je optužio Sergej Trifunović, da si uhapšen sa ne znam koliko, 100 grama kokaina. 170. 170 grama kokaina. I kako se to rešilo na sudu? Pa odmah nakon toga sam ga naravno tužio, priložio sve dokaze da nikad nisam ni hapšen, ni osuđivan, ni procesuiran, ni bilo šta od toga. Nije se pojavio za godinu i po dana ni na jedno od mnogih ročišta koja su zakazivana. Bilo je problema i da mu se uručuju pozivi. Ne znam na koliko adresa su ga sve tražili. Na kraju je našao i advokata, međutim nikad se nije pojavio ni on, niti njegov pravni zastupnik. Okončali smo glavnu raspravu i čekamo presudu. Eto, toliko o tome. Kada neko dođe u jedan mali, miran, pristojan grad i optuži nekog, pa makar on bio bilo ko ili predsjednik opštine pred njegovim sugrađanima... Kako se to desilo? On je došao? On je došao i kao aktuelni političar, znate, pretendent na najveće državne funkcije, susreo se sa nekom našom knjaževačkom dvorskom ludom koja mu je napunila glavu razno raznim besmislicama. Izašao za govornicu i počeo da vređa redom od mene preko ministara, direktora javnih preduzeća republičkih, sve redom okolo, ne vodeći računa o tome da je ipak pristojan grad negde na istoku Srbije, da mora da vodi računa da ima neki autoritet kao glumac. Znate, on je u jednu... On je popularan glumac, znaju ga, vole ga. On je popularan glumac, on je pretendent da sutra bude, ako bi njegova stranka nešto dobila kao njen predsjednik, nosilac nekih velikih državnih funkcija. Čekaj, ponudio se da zameni Ivicu Dačića, da bude ministar spoljnih poslova, da ko zna šta bude. Ministar odbrane, može general da bude, ne znam. I kako sad, koliko to može da šteti vašem ugledu i vašem poslu? Dakle, kada neko, može se u politici vrlo lako dogoditi da se neko osudi na pravdi Boga samo da bi se zloupotrebila, prosto da bi iskoristio svoju političku moć, da bi nekoga umanjio. I sada ste vi morali se boriti sa nečim što prvi put u životu čujete. Što je potpuno besmisleno. A čekaj, zašto on nije... Lako je reći za bilo koga što boli. Zašto se on nije branio? Zašto... Ne, zašto vas nije napao nakon toga? Dakle, da li je to isto? Čekaj, to je jedan put rekao i... Da, to je izgovorio tu posle toga na mitingu Zaječaru, rekao, što mene tužiš? A ja sam ga već tužio procesu toliko, ali ne mogu da mu uruče rešenje. Sve potpuno je besmislice, ali kad neko nema nikakve argumente kako da napadne rezultate rada, da li nas na lokalu, da li republičke vlasti, kad nema nikakvu ideju kako da se predstavi građanima, kojim programom, kojim predlogom, kako da građani žive bolje, onda dolaze na red najgnusnije laži, mržnje, onda se napadaju i deca, onda se napadaju i članovi porodica, onda se ne preza od toga šta se kaže i to je neko oličenje naše političke slike u Srbiji. S jedne strane rezultati rada, ideje, program i predlozi, s druge strane uvrede, klevete, testere, vešala, eto to je sada slika u Srbiji i neizvesnost oko toga za koga će ljudi da glasaju na izborima, pa ne postoji, rekao bih. Evo, vi najavljate otvaranje nove fabrike. Koliko ste fabrika otvorili? Znači vas je nekada, bio je malo pre kolega iz Čačka i da, spomenuo i Gornji Milanovac i Čačak kao privredno čudo u bivšoj Jugoslaviji. Pa privredno čudo u bivšoj Jugoslaviji je bio i Knjaževac nekada uvek, rame uz rame sa Gornjim Milanovcem među pet najrazvijenijih opština u Srbiji. Međutim, decenijama unazad su se u Knjaževcu samo fabrike zatvarale. Mi smo u prethodnih nekoliko godina rešili sve velike stečajeve u Knjaževcu, od Džervina preko Džersija. Džervin radi sad. Džervin radi. To je nekad bio odlično vino, svi su znali za to. I sada prave odlična vina i sada prerađuju ogromne količine višnje i izvoze i na evropsko i na svetsko tržište i ozbiljan su partner našim. A šta radi, smrznuto voće ili... Sada uglavnom rade smrznuti program, uglavnom voća i sušeni program također voće. Jersey više nije fabrika sireva, to su bili nekad poznati oni dimljeni sirevi, razni kačkavalji. Međutim, sada je tamo jedna od najmodernijih fabrika voća. Ono što je jako važno... Voće isto, jer je to voća... Takođe, prerada voća. Pa Knjaževac i sirovinska baza, mi smo za 8 godina podigli više od 2000 hektara raznog voća na teritoriji naše opštine, najviše višnje, i postali smo najveća sirovinska baza kada je u pitanju višnja u čitavoj Srbiji. Ali ima mnogo i dunje, ima mnogo i štive. Nemoj Merošina da se naljuti. Pa mogu da se naljute, ali kod nas sada ima više višnje koja će tek dolaziti u fazu roda, koja je mlada, koja je dobre sorte i preuzeli smo im taj primat. Ali ono što je jako važno, evo, posle mnogo meseci i godina rada, mi smo u zadnjoj nedelji otvorili dve fabrike i čeka nas još jedno otvaranje u petak. Otvorili smo kompaniju... Evo vidimo, imamo i snimke neke sa
otvaranja. Šta je ovo? Ovo je fabrika SS, oni imaju matičnu fabriku u Podvisu, oni su praktično komponentaši u industriji nameštaja, prave drvene i u ovoj fabrici će praviti plastične elemente za druge industrije nameštaja. Kupili su fabriku motora iz stečaja, halu koja je bila u fazi raspadanja, napravili modern, savremeni objekat, opremili ga modernim mašinama. Vlasnici su mladi ljudi koje vidite i sa leve i sa desne strane, naši Kneževčani, i ovo su njihovi, jedan od njihovih proizvoda. Upošljavaće samo u ovoj fabrici 50-ak radnika, u njihovoj fabrici u jednom selu pored Knjaževca već upošljavaju 170 radnika i tamo smo postavili kamen temeljac upravo istog dana i u tom delu će zaposliti još 30-40 radnika. Sve u svemu, ništa lepše od toga kad naši lokalni privrednici investiraju u svoj grad iz početka. Evo, ovo je polaganje kamena temeljca upravo za tu novu halu koju će napraviti u selu Podvis. U nekom selu, negde na istoku Srbije, malom selu pored malog grada, napraviti fabriku koja već sada ima 170 i u ovom objektu će uposliti još 50-ak radnika. Ovde smo improvizovali polaganje kamena temeljca bez lopata, mešalica i kolica, već polaganjem ploče sa datumom. Njihova fabrika je objekat iza koji vidite. Ovo je nemačka kompanija Hatiba. Markus Fick je vlasnik, investitor je došao na preporuku ljudi iz kabineta predsednika Vučića koji nam je zaista jako, jako pomogao u prethodnom periodu. Ovaj gospodin je već bio našao svoju lokaciju u Vojvodini, međutim, nakon što je na preporuku ljudi iz kabineta došao u Knjaževac, zadovoljan našim servisom, odlučio je da u Knjaževcu i ostane. Očigledno vodi se računa o ravnomjernom razvoju u Srbiji, pa se ove fabrike raspoređuju po čitavoj Srbiji. To je upravo ta decentralizacija u kojoj negde govorimo vrlo često, da se izmesti Beograd, da ne bude Beograd centar. Upravo je ovo dokaz toga da i predsednik i država vode računa o tome da i negde van Beograda takođe žive ljudi koji imaju pravo i da rade i da zarade i da imaju neki društveni život onakav kakav treba, da imaju dobre saobraćajnice, da žive podjednako kvalitetno kao što bi živjeli i u Beogradu, onda neće imati razloga da migriraju iz manjih gradova ka većim. Jel se odlazi iz Knjaževca? Iz Knjaževca ne toliko, ne stihijski kao iz drugih gradova, recimo prema Beogradu. Pogotovo za fakultet, pogotovo, dakle to je period kada nastane ta smena. Tako je, idu deca posle srednjih škola. A se vraćaju. Imamo i primere da se vraćaju, trudimo se da im omogućimo i dobra zaposlenja. I ono što je jako važno, upravo je poljoprivreda, voćarstvo i atraktivni poslovi u turizmu su vezali naše mlade ljude za Knjaževac. Ako mogu da dobro zarade radeći 30-ak dana godišnje u voćarstvu i da im to bude dodatni prihod. Ako mogu u turističkoj industriji koja je zbog stare planine i zbog banjskog turizma koji je u najavi, ako mogu da zarade dobro u industriji turizma, honorarno... Kako radi stara planina? Kakva je sezona bila? Pa prvog dana kada je otvoren hotel nakon koronavirusa, bilo je već stotinja gosti u samom hotelu. Svi pansioni u podnoplaninskim selima su prepuni od prvog dana od kad su mogli da putuju. Ja mogu da se skloni od korone. Ovdje na Fruškoj gori ljudi su bežali, bežali su okolinu Beograda po srpskim planinama. To je jedina bila zaštita od korone gde su ljudi mogli da odu i da se vrate. Čist vazduh na staroj planini. Čekaj, uopšte nema korone tamo. Je bilo na staroj... Od Kalne pa prema staroj planini nije bilo zabeleženih slučajeva. A je bilo u Knjaževcu? U Knjaževcu je bilo 30-ak slučajeva, ali ne više od toga. S obzirom da smo mi ipak između i Zaječara, Niša koji je imao veliki broj obolih, da gravitiramo ka Nišu i studenti i pacijenti prema kliničkom centru i mladi ljudi u šopingu, sve ostalo, plašili smo se da će broj obolih biti značajno veći. Međutim, dobrim merama, zaista dobrim merama, uspjeli smo da zadržimo taj broj na 30-ak i pre svega odgovornošću naših građana. Kakvi su planovi? Evo imamo neke informacije da od 11.6. to je pre nekoliko dana, maturanti Knjaževačke srednje škole i mladi koji su maturirali u nekim drugim mestima mogu preuzeti vaučere koje mogu iskoristiti u ugostiteljskim objektima na teritoriji Knjaževačke opštine. Kakva je to akcija? To je akcija koju smo sproveli da bi na neki način kompenzovali našim maturantima to što nisu imali matursko veče.
oni su valjda jedina generacija koja neće pamtiti svoju maturu. Svi mi pamtimo svoje mature, ma koliko god one davno bile, prošle su i decenije od nekih. Oni neće imati tu priliku. I zato smo im dali po tri. Osim kad je Tito umro, znam da tad su svi kukali te generacije i kažu mi nismo imali maturu. Moguće. Oni jedini bez matura, ali zbog korone. Zbog korone. A ovo je sad zbog korone. Ali smo im dali po 3000 dinara vaučere za potrošnju u našim ugostiteljskim objektima. S jedne strane, da bi malo kompenzovali nedostatak mature, s druge strane, da bi u ugostiteljskom sektoru koji je najviše stradao, ja bih rekao, u koronavirusu, na neki način omogućili bolje prihode. Je otvoreno sve, rade kafiće. Radi sve potpuno normalno u Knjaževcu. Naravno, trudimo se da im nametnemo da poštuju mere, ali se život vrati u normalu. Ono što je isto važno, da evo Knjaževac postaje i atrakcija, to jeste mesto gde će se i snimati nastavak Južnog vetra i da to govori prosto o tome da će se upravo toj decentralizaciji između ostalog i na ovaj način. Tako je. Posle dva indijska filma koja su snimana na Staroj planini, jedan je bio i kandidat za Oscara van američkog govornog područja. Otkud indijski filmovi na Staroj planini? Sviđaju im se predeli na Staroj planini, sviđa im se Stara planina, liči na indijske planine, predeli liče na njihove. A jeftinije nego u Indiji? A i tekako jeftinije, praktičnije za snimanje, sa boljom infrastrukturom, sa svim onim što im je potrebno i zbog toga su i došli. I zbog od toga su Knježevčani jako lepo zarađivali. Veliki broj, na stotine statista iz Knjaževca su... Šta su, oni su bili Indijci, ja? Oni su bili Indijci, statirali su, zarađivali po 50 eura dnevno. Tako da su bili prezadovoljni. U Knjaževcu se snimao i gospodin Lazar Istovski je snimao dobar deo filma o kralju Petru I. Evo, pre neki dan je bila ekipa filma i serije Južni vetar. Drugi deo Južnog vetra će se snimati jednim većim delom i na teritoriji Knjaževačke opštine. Šta, Knjaževac postaje mafijaško gnezdo. Da, bar na filmu. Nemojte da čuje Sergej. A čekaj, može i Sergej da igra u toj novoj seriji. Pa nije nemoguće. Pa da, moguće. Dobrodošao je Sergej gde god. To što se bavi politikom, to ne znači da... Naravno, kogod dođe i omogući Knjaževčanima da nešto zarade i ostavi nešto para u Knjaževačkom budžetu, je i tekako dobrodošao. Mi smo napravili katalog tih lepih, atraktivnih lokacija. Nudimo ga i filmsku industriju. I kako će biti letnja sezona, turistička sezona? Jer zaista, evo, mi pozivamo sve naše gledalce uvek nakon situacije sa koronavirusom da ostanu u svojoj zemlji, da obiđu predele, krajeve za koje nisu znali verovatno ni da postoje. Jer uvek negde gledamo da otputujemo što dalje, jer je negde dalje lepše. I onda sada podižemo prosto svesto o tome koliko je Srbija lepa. Što kažete smo da ponudi? Ima mesta gde se može otići na vikend, turizam? Kako da nema? Prvo, Stara planina je sama po sebi atrakcija. Seoski turizam podno Stare planine, gde možete da probate zaista potpuno specifične i neobičajene stare, domaće, srpske specijalitete, je nešto što jeste turistička atrakcija. Prirodne lepote na Staroj planini. Kulturno-istorijski spomenici, Timaku Minus, antičko nalazište, pored sela Potrkanje, gde su odmah i dve moderne prelepe vinarije, jedna vinarija Jović, jedna vinarija Todorović. Dobra vina su takođe nešto što jeste naš adut. Zajedno sa opštinom Negotin smo i napravili čitavu jednu promociju vinarija na teritoriji Timočke krajine. I kada pogledate čitavu ponudu Timočke krajine od Sokobranje preko Stare planine, Rtnja pa do Dunava, od Timaku Minusa preko Rumulijane do Trajanove table, imamo mi šta da ponudimo. Prelepa vina, ljubazne domaćine, prirodne lepote. Zašto bi naši ljudi išli negde, rizikovali svoje zdravlje i trošili mnogo više novca? Jel' postoji neki specijalitet hrane, nešto što ima samo u Knjaževcu? Pa da li ste probali belmuž nekada? Ne, šta je to? Belmuž. Šta je belmuž? Belmuž je specijalitet od mladog sira i kukuruznog brašna koji se pravi samo u našem kraju. U Svrljigu postoji manifestacija belmužijara. Čekaj, je to neki kao čamak ili ne? Slično je po strukturi i po teksturi kao čamak, ali je potpuno drugačije. Pravi se isključivo od mladog sira i od kukuruznog brašna. To jeste jedan od naših specijaliteta. Značajno ukusnije od palente, kaloričnije, lepše, jelo. Čekaj, to se služi na Staroj planini? To se služi i po našim ugostiteljskim objektima. Na Staroj planini već ne možete da uđete u bilo koju kuću, a da vas ne posluže time. Čekaj, to je obavezno. To je za doručak, je li tako? I za doručak, za ručak i za večer. To se sprema stalno kod nas i to je nešto što jeste jedno samo od jela koje nudimo gore. Ima ih i tekako mnogo. Mi znamo i ono što možemo poručiti ne samo našim sugrađanima, nego i iz regiona i širom sveta,
u Srbiji niko ostati glada neće. Dakle, gde god da odu, posebno kada govorimo o seoskom turizmu, posebno kada govorimo... Je u istoriji neko u Knjaževcu umro od gladi? Ma ne, ne ima postoji. Gladnog čoveka? Upravo zato što niko čak nije... Čak je zabranjena i dijeta, čuo sam u Knjaževcu. Najstrože. Tu na tim odmorima nema dijeta. A ne može. Najstrože su zabranjene dijete u Knjaževcu. Upravo zato što niko nije umro od gladi. Mi smo, na primjer, za vreme koronavirusa umjesto prehrambenih paketa svim penzionerima distribuirali higijenske pakete. Jer su hrane imali, hvala Bogu. Niko neće umreti od gladi, ali će možda ljudima nedostajati alkohola, sepsola. Pa smo upravo u koristu... Sve ste delili ljudima. Delili smo i od prvog dana i zaštitne maske i sve ostalo, pa smo se zbog toga malo i sačuvali. Radujemo se kad čujemo da opštine koje sada funkcionišu, koje su dobile fabrike, koje su dobile firme, koje su dobile... Dakle, to je potpuno jedna drugačija slika, jer shvatamo da samo pojedinačno tako Srbija može zajedno biti jača. Dakle, nije samo poenta u Beogradu i Nišu i Novom Sadu, nego da upravo manje mesta postanu jača. Mi se ne slažemo s onom vojvođanskom uzrečicom, samo se strpiti i život će proći. Mi se trudimo zaista da ga učinimo boljim i jako nam je drago kad vidimo da nam i država pomaže u tome. Predsjednik je 2019. godine dva puta čak dolazio u jedan mali Knjaževac negde daleko na istoku Srbije, što nikad niko pred njega, nijedan predsjednik nije došao u Knjaževac. Hvala vam najlepše, Milane. Želim vam puno uspeha. Hvala vam.